Ja sam Ivan Stanković. Razgovor o ljudima kao ličnim brendovima je moja tema. Za istraživanje kako moje goste drugi opažaju, koristili smo metodologiju koja se koristi za istraživanje i klasičnih brendova. Brendovi nisu samo proizvodi i usluge, već i ljudi. Marina Abramović, šok. Spielberg, blockbuster. Pokušat ćemo da damo odgovor na pitanje šta su tebi, a ko su sebi. Na prijemni ispit glume došla je iz rodnog Trebinja. Zajedno sa Glogijem i Sergejem branila je boje Hercegovine. Nakon Spasitelja imala je priliku da brani naše boje u Hollywoodu. Dame i gospodo, Nataša Ninković. Znati željna vrlo, ne znam, otvorena. Piše ovde otvorena. Jelena. Dobro veče. Dobro veče, Nataša. Dobro veče, Ivane. Danas nam je gost Nataša Ninković, povlaka Šarenac. Imaš ti tu drugi deo? Imam. Ali duboko skrivaš, je li tako? Pa da ni da ne skrivam, ali u dokumentima sam Šarenac. Dobro. Tako se i osjećam. Osjećaš se šareno? I osjećam se tako. Ne, nego Ninković Šarenac, da. Ja sam baš mislio tvoj mužu da predložim da promeni prezime u Ninković. Misliš da mu bolje krene? Pa poznatije je to kao Ninković nego Šarenac. Jači je brend, je li tako? Pa za sad moram da kažem jeste. Jeste. Glumci imaju taj epitet vrlo teških sagovornika. I svi voditelji uglavnom imaju nešto, neku uzdržanost kad im je glumac, jer se boje da će ih preveslati. Jer su glumci ipak sposobni da glume različite uloge. Pošto sam ja relativno naivan voditelj i imamo dobre lične odnose. Ja se nadam da ćeš biti dobar sagovornik, kao što si velika glumica. To sve zavisi od tebe. Od mene zavisi. Apsolutno. Znači, ja sam otvorena, rekli sam sa Ivanom uvek. Vrlo sam se iznenadila kad su mi rekli da ćeš da radiš emisiju. Onda sam rekla, onda sam se obradovala i rekla, jedva čekam. Tako da. Znači, teret je na meni. Da. Ajde da odmah krenemo to. Prebaci loptu. Kada pitamo ljude šta im prvo padne na pamet, kada kažu Nataša Ninković, kada čuju Nataša Ninković, su vrlo šaroliki i raznoliki, što znači da si ti uspela da imaš idealan profil glumice koja ulazi u uloge. A sad na prvom mestu jeste da si glumica, to smo svi znali, zatim ide. Pa te molim da komentarišeš te karakteristike. To mi je drago što si rekao glumica, znači prvo. Prvo. Super. Hrabra žena. Kako kad? Kako kad? Da. Kad si hrabra? Evo recimo, rekla sam tebi pre početka emisije, se divim što si odlučio da se isprobaš u nečemu novom. Ja sam isključivo to mogu kad su u pitanju moje uloge, moj posao, ako uže. Či bi mi rekao sad neko, pa da uđem, pa čak što ima veze sa mojim poslom, mnogo više nego ovo sa tvojim, da kažem, hoćeš li da izrežiraš nešto ili da uđeš ponovo u neku produkciju, neki strah se javlja. Sve što sam starija, sve je veći, neka odgovornost i strah od neuspeha. Znači, promašili su. Znači, hrabra sam u nekom drugom smislu, emotivno, sa sobom, smislu raščišćavanja, priznavanja. Ne plašim se toga. Zato je drugo možda karakteristika, odnosno šta ljudima pade na pamet kada kažu tvoje ime je... Šta misliš? Ne. Trebinje. A, divno! Pa da, znači to... E, to je tako divno. Da. Ja nekako nisam to ni radila svesno, nego to je bila moja potreba. Kad me neko pita, ja živim u Beogradu mnogo više nego što sam bila u Trebinju, ali ja i dalje Trebinje osjećam apsolutno kao svoj grad. To je nešto... Da, ne samo Trebinje, nego uopšte Hercegovinu. Kad dođem dole, iako imam ja mnogo i zamerki, mi volele bi mnogo to što da se promeni, ali je nekako to neka iskonska ljubav koja... To je prostor gde ja pripadam.
I često se vraćaš tamo? I često se vraćam. Mislim da ne bih mogla da živim više tamo. Bio mi je mali grad i kad sam imala 15, 16, 17 godina, pisala sam neke radove na to temu slobode, šta je to sloboda ako ja ne mogu. Temu je puno pravila, kao i svaka mala sredina koja to ima i protiv kojih sam se ja bunila i dan danas bih se bunila. Tako da ne bih mogla da živim, ali da se vraćam i to često, apsolutno da. Sljedeće karakteristike su dve, odnosno jedna i po, a to je profesionalac kao uloga i kao osoba koja se na profesionalni način bavi glumom. Znači, to je kompliment, ili tako? Ja mislim apsolutno da jeste. Ja sam, mogu da kažem za sebe da sam veliki profesionalac. Vrlo sam odgovorna i volim takve ljude i s takvim ljudima nekako mi je lako raditi. E onda taj epitet što kažu glumci su kao teški za saradnju. U mom slučaju ja sam vrlo teška i zahtevna kada preko puta mene nemam profesionalca. U smislu čoveka koji ne shvata na isti način posao kao ja. Znači, bez obzira da li je glumac, reditelj, majstor svetla, sve. Kad vidim da ima potpuno drugačiji pristup koji prosto, mislim, nije na odgovarajućem nivou, onda se u meni javlja ta jedna druga nezgodna crta gde bi mogu da kažu jako je zahtevna i teška. Pa to ne izgleda baš mnogo ohrabrujuće, s obzirom da ja nisam profesionalac voditelj. Ja nisam profesionalac, ali vidiš, pripremio si se jako profesionalno. Moram, ti si mi gost. To nema veze. U tvojoj klasi najpoznatiji su upravo tri Hercegovce, je li tako? Da. Glogovac, Sergej Trifunović i ti. Ja, da. Koji imate isto te, da kažemo, violentne, strasne izlive. Kako ste se vi slagali? Kada tri strasti udare, šta se dobije onda? Dobro smo se slagali. Prvo, mi smo jako iskreni jedni prema drugima bili. To je bilo vreme i nas je i profesor učio. Mi smo bili prvo svi različiti, ali naučili smo da poštujemo različito, što je mnogo bitno, pogotovo u zemlji gde mi živimo. I mi smo prvo naučili tu da poštujemo različitost, ali isto tako da budemo iskreni. Danas toga baš malo ima, to jeste, ne mogu kažem da se ne ceni, ali to ljudi, zato ti je potrebna i hrabrost i da kažeš ono što misliš, a ne hrabrost u smislu prvo da znaš šta treba da kažeš, a onda da, bez obzira na posljedice, šta će da bude. A ja mislim da jedno tako, tom istinom možemo doći do pravih stvari. I mi smo bili beskrupulozni, jedni prema drugima. Ovako, od svih Hercegovaca mogu čak reći da je Glogi naš bio tu najbeskrupulozniji. On je baš... Ja se nikad nikoga nisam plašila da pozovem na probu, premijeru. Čak sam neke premijere preskakala da ga pozovem, pa se on vređao, jer sam se plašila, ako ja nisam sigurna šta sam napravila, plašila sam se njegovog pogleda koji znam tačno, jer znam da sve vidi, a onda posle znam da ne laže. Znam bez obzira kako zvučalo, znači reže. Ali to meni nedostaje. Mislim, ja to imam i sa Vojinom, recimo, isto i sa Nelom mojom, isto sa klase, ali to nedostaje jer jedino tako možeš da napreduješ. Jedino tako možeš da se izboriš sa svojom sujetom, tebi teško u tom trenutku, pa se ti naljutiš tu večer, pa možeš nešto i da kažeš. Ali posle dva dana te reči se vrate i ti polako krećeš da razmišljaš o njima, pa da ih i primenjuješ. To je... Toga više nema. Kad smo pitali ljude, dali smo im ponuđene odgovore koja si životinja, da si životinja, dobili smo fantastičnu, neviđenu do sada kombinaciju, moram da priznam, da si kombinacija dve životinje. Dve? Jedna je morska, a druga kućna. Možda pogodiš. Ja, pogreš. Nisam ovo namestio ništa. Ma, ne, ne, znam, dobro. Znači, kombinacija ajkule i mačke. E, pa, apsolutno, ajkule. Baš sam mislila na ajkule. Ja sam baš mislila na ajkule. Zašto ajkula? Ja sam mislila da je neka riba, ribica, neke nešto. Ribica, zlatna ribica. Ja sam, znači, baš... Pa bolje ajkula nego som. Bo, som, e. Ajkula. Ja sam mislila neka riba, stvarno mi sam mislila. Dobro. Delfin nije riba.
Tako delujem. To je to kao snažno. A mačka? Pa... Ne. Treća je iz kategorije ptica. Sova, smiri se, ne brini, nije nešto... Sova? Sova, mudrost. Mudrost? Pa da. Ja ne znam, nešto mi ta sova, baš mi se to nije dopalo, laj. Baš, baš je. Sova. Pa menjaj. Ja. A to je mudrost, pa ta ne kuka, bre. Pa da ne, nešto je mudrost. Baš... Dok dođemo do mudrosti, prvo ona kako izgleda, pa onda kuka, šta mislim, e, ja, uopšte znaš, mi se auto? Ne sviđa. Auto? Auto. E sad, ako se meni... Ajde, koje se? Pazi, bila je Dačija, nisi, ne brini. Pa ja, ne, ja neću. Mercedes. Odlično. Može, zadovoljna. Može. Znači, valja istraživanje. Ajdemo nešto. Ajde nešto. I tu isto... Sova me ubila. Znači... Nije, to ti je bre... To ti je kompliment. Dobro, mudrost, ajde. Dobro. Živi kao glumac, radi kao producent. Strog je kao režiser, a ima maštu scenarista. Smatraju ga naslednikom Gage Nikolića. Dame i gospodo, Dragan Bjela Bjelogrlić. Volao bih da mu poruči samo da bude nežan. Kad si prestao da budeš Boba i postao Bjela? Za široki auditorijum, da te ljudi drugčije percipiraju. Pa ja to ne mogu da kažem. Ne mogu da se ni setim tačno, ali to je bio neki period od... Ja sam, serija Bolji život je prestala sa prikazivanjem kad sam ja imao, mislim, oko 28 godina. I mislim da je taj period od te 28. godine do negde mojih, da kažem, ranih 40-ih bio taj period gde sam ja... Tranzicije, što bi rekao. Period tranzicije od... da se oslobodim tog nečeg što sada vrlo... Ja sam čak, ne, sećam se negde kad sam išao da tada dajem intervjue, pa ja kažem, jao, nemojte sada da me pitate za Bobu. Nekako je to počelo da me opterećuje. Sad, naravno, vrlo rado o tome govorim, jer imam dovoljnu distancu i sa velikom srećom i zadovoljstvom se i prisjećam te serije i perioda kada sam je snimao i vrlo sam ponosan i na rezultat te serije i na to što je ona predstavlja, jer nekako vreme je učinilo da Bolji život je poslednja velika jugoslovenska serija. I ja sam doživljavao da nekako, ne znam da li to publika zna, ali 6 dana posle emitovanja poslednje epizode, kada nas šestorica, tada vojnika, gde je svaki predstavljao jednu naciju bivše Jugoslavije, odlazi u svet. 6 dana posle toga je počeo rat u Sloveniji. I nekako, posle kada sam ja počeo da idem sada po bivšim jugoslovenskim republikama, koje su sada bile nove države, neke umeđu vremenu i zaraćene države, nekako su se svi sećali Boljeg života i to kraja. I Bolji život je... A i sama ta metafora da se ta serija zvala Bolji život. I nekako ta junaci Boljeg života su tragali za nekim boljim životom u budućnosti da bi se gledaoci sećali Boljeg života koji je bio u prošlosti. Ali... Ali, nažalost, završili su ti u gorem životu koji se mogu videti u filmovima koji su isto tako tebe obeležili i pomogli da ljudi shvate tvoju veličinu kao glumca. Lepa sela, lepo gore i po meni jedan remek dela, to je film Rane. Tvoj, i dalje se, i dan danas se pojavljuju asocijacije na tebe kao kureta čuvenog. Tako da smatraju da si automobil, brand, bio bi BMW, zato što kure vozi samo BMW, ili tako? Jest. Ne čuje se radi. Ne čuje se radi. Da li se slažeš da su to uloge koje su te praktično pomogle da pređeš taj period ka Bijeli? Apsolutno. Mislim, prva uloga u tom nizu je uloga Crnog bombardera koja je nastala negde na početku 90-ih godina, ali svakako da su, pa to je dve uloge bile ključne u tom periodu. Posebno ja mislim da je
ti si rekao da su rane remek delo, ja mogu da se složim s tobom, ali mislim da su, ako gledamo šire, film Lepa sela, Lepo gore je obeležio čitav jedan period i možda, ako gledamo sa šireg aspekta, ne samo kao jedno umetničko delo, verovatno najznačajniji film koji je nastao u 90. godinama. Imamo tu jednu situaciju da tebe ljudi doživljavaju da si tvrdoglav sa razlogom, jer se boriš da isteruješ nešto što u šta veruješ, šta hoćeš, što se vidi iz ovog svega što si pričao. I isto tako, kako su te neki ocenili, kaže prepametna, preduzimljiva boemčina. Nisam ja, majke mi, verovatno su... Ja ne znam ko je, ali daj da ga častim. Da ga častim, odmah, to je sad. Ima piće od mene, ima piće od mene. Čekaj, ali za koju od ove tri kategorije, da si prepametan, da si preduzimljiv ili da si boemčina? Šta si od toga? Pa... Koga častimo, pošto možda je to... Ajde da preskočimo ovo drugo, prvo i ovo treće. Pa meni se sviđa najviše ovo treće. Jesi boem ti? Pa jesam, jesam. Mnogi te nazivaju mali Gaga, novi Gaga, po Gagi Nikoliću, pošto mislim da je jedan veliki kompliment. I ti koji me nazivaju, i oni imaju piće od mene. Pa jeste, to je stvarno verovatno za nekog ko je glumac u Beogradu i u Srbiji, verovatno je jedan od najvećih komplimenata koje može da dobije. Ti si bio blizak sa Gagom? Jesam, jesam. Družili smo se dugi niz godina i... Za njega me vezuju samo lepe uspomene. On je bio tako jedan... Ima, evo, ajde, da baš posvetimo njemu koji minut zaslužuje i više. Gaga Nikolić nije bio najbolji glumac srpski, nije bio najlepši glumac srpski, a svi su hteli da budu Gaga Nikolić. I ti si uspeo? Pa ne, nisam, ali... Hoću da kažem kako je to jako zanimljivo. Kako je jako zanimljivo. Kad bi pogledali neke karijere nekih drugih glumaca njegove generacije ili šta ja znam, mogli bi sada po tim statistikama, jel da, da budu na višoj lestvici od njega. Ali kada bi nekako svi mi sagledali sve, i ja znam po mojim kolegama, svi su želeli da budu on. I svi bi voleli da jednog dana budu kao što je on bio. Ljudi smatraju da ulivaš poverenje da ti čuvaju tajnu. Čak 40% ispitanika bi ti poverilo neku tajnu. Što je good news, to je dobra vest. Ali ima i loša vest. Samo 10% bi ti dalo novac na čuvanje. Aha. Nisu producenti, majke mi. Znači, nismo pitali producente. Ima li veze sa... Šta bi ti dao sebi lovu da čuvaš? Pa ne bi, pošto ima onaj deo vezan za Tomu Zdravkovića i boemštinu, razumem ih što mi ne bi dali lovu, ali ne razumem ove što bi mi poverili tajnu i oni su se zeznuli. Još ima gori... Ja sebi ne bi poverio tajnu nijedno. Ima još gori. Samo 5% bi ti poverilo partnera na čuvanje. Aha. Tako da nećemo to ići dalje. Da. Dobro. E, ovo si izmislio 100%. Nisam, evo. Evo pogledaj. Pa pogledaj, evo i to. Eto, vidite, to je skepsa, umetnička skepsa. Jeste, prema statistici. Prema statistici, tako da. Sa ekrana nam je pričala o filmu i vodila kroz pesmu Eurovizije. Osvojila je srce Željka Joksimovića sa kojima ima troje dece. Moći je se plaše i često izvinjavaju pred kamerama. Dame i gospodo, Jovana Joksimović. Očekujem da će pokušati da mene predstavi u svetlu kako me on poznaje, kroz njegov sarkazam, ironiju, ali i šarm i duhovitost. Ono topofa je na prvo mesto što ljudi pomisle kada čuje za tebe je šta misliš. Znači, prvo jutarnji program, a drugo, da pitamo publiku. Željko.
Željko, pa normalno. Željko je tu deo tvoje ličnosti postao. Pa jest. Kako je to počelo? Ukratko. Znači, nećemo sada da pišemo knjige Početak jedne ljubavi. Da. Nego kako je to počelo? Pa desilo se. Desilo se. Posao vas je zbližio. Je li tako? Kako je to da si ti dobila da vodiš Eurosong? Uf, da, kako? To je bio projekat te godine koji su svi želeli. Da. I ja sam nekako znala da ću ja to dobiti. Ja sam bila sigurna u to. Ja sam to toliko želela. Ja mislim da sam ja to i privukla. Ja stvarno sam mnogo želela. Ali... Evo, ispričat ću ti nešto što je onako vrlo, vrlo interesantno. Meni barem bilo u tom trenutku. Dakle, ja mislim da su svi želeli da vode Euroviziju koji se bave ovim poslom. I ja to nisam krila, ja sam stvarno to želela. I Tijanić je znao da mi svi to želimo i uživao je u tome kako mi svi, kako se mi svi gledamo, pa kao onda dođemo kod njega na sastanak, onda kao on kaže, si gledala jutros ili juče, si gledala, pa sad pomene neku koleginicu. I ako vidi da se ona meni ne dopada ili bilo kome od nas, sa svakim bi vodio slične razgovore, onda on kaže, pa možda bi mogla voditi Euroviziju, šta misliš? I tako, to je bilo jedno mučenje od godinu dana, možda malo manje. Bio je dobar u tome. Odličan, da. I sećam se da je on mene zamolio. To je bila prva godina kada je ubačen drugi žreb. Dakle, uvek su do te godine bio jedan žreb i onda se vodi Eurovizija. E, te godine su ubacili kao taj first draw i second draw. I on mene zove i kaže, jao, decembar je bio. Kaže, molim te, moraš da mi pomogneš. Ja kažem, recite direktore šta treba. Kaže, postoji prvi žreb. Kaže, ja to nisam znao uopšte. Pa ti super pričaš engleski, dakle, tebi to nije problem. U tome si, molim te, to je za dve nedelje, samo da uđeš to, da odradiš, da me spasiš. A onda dogovaram ja sa drugim ljudima da rade Euroviziju, ali nemoj da se obrukaš. Ja kažem, ma nije nikakav problem, ja ću to da odradim, sve će biti u redu. Ništa, naravno, bio je taj prvi žreb. I tad sam, u stvari, prvi put videla Željka, on je pevao taj... I kako ti se činio? Pa slatak je bio. Je to bila ljub... Željko... Je li delovao hladno i arogantno, odnosno da li si ti delovala hladno i arogantno ka njemu? Šta misliš, ko ima... Čija titula hladnog i arogantnog je u medijima jača? Moja ili njegova? Pa tu ste otprilike, ja mislim, ovaj family trade. On je, on kad priča o tome kako je on mene upoznao, onda priča kako me prvi put tad video sa leđa. I kako je pitao, ko je ova? Ko je ova devojka? S leđa. S leđa. Kaži? I tad smo se praktično i upoznali. Ja sam imala toliku tremu. Ja nisam znala uopšte, ja ovako da uzmem čašu, sećam se da sam bila toliko žedna, ovako da uzmem čašu sa vodom i ovako preliva vode, ja je ovako spustim. Rekao, Bože, šta sada radim, kako ću da izađem, treba pričam na engleskom, da gleda me koliko je to ljudi. Ja pitam tamo one strance koji su bili, ja kažem, izvinite, ko ovo gleda? Oni kao... whole Europe. Ja kao, okej. Znači, sve gore od gore. I ja sam to uradila, sve je to bilo super, svi su me hvalili, to je meni bilo tada važno, sve je bilo dobro. I ništa, došao je Tijanić, zahvalio se, rekao, spasila si me, mnogo ti hvala i tako. Ja kažem, nema na čemu. Ja kažem, a ko će da vodi Euroviziju? On kaže meni, pa to sigurno nećeš ti, vidjet ćemo, neko će voditi, neko ozbiljan. I dalje se nastavlja program. E, i to je januar. I ja sam išla na skijanje, bio je februar, došla sam da se javim, tri dana pred skijanje, napisala sebi odmor i tako dalje. I ja kažem da znate, direktore, ja idem za tri dana na skijanje. Ja kažem, jel treba nešto? On kaže, ne, ne, samo idi, odmori se. Ja sam išla u Austriju u kolima. Znači, stižem ovako u Austriju. Zvoni mi telefon u 9 uveče, on nikad nije mene zvao u to doba. Ja vidim, ovako piše Tijanić. Ja se javim i kažem, halo, direktora, on kaže, molim te, jel možeš sutra ujutru hitno da dođeš na sastanak? Ja kažem, pa ne, ja mogu, direktora, u Austriji sam, pa sam vam rekla da sam na skijanju. On kaže meni,
na skijanju. Pa nisi mi rekla. Ja kažem, pa ne, ne, ali jesam stvarno. Pa javila, je problem neki? On kaže meni, ma ne, ne, imao sam nešto mnogo važno da ti saopštim za neki veliki projekat. Ali dobro, nema veze, ništa. Sedi, ti odmaraj, naći ću ja nekog drugog. Ja kažem, pa da se vratim. On kaže, ne, ne, nema kakvi, ne, ne, ništa. Jao, baš šteta, kaže, ništa, trebalo je to da rešimo u 5 dana. Mislim, rešit ću, ajde, žao mi je, ništa važi, čujemo se. Ja 7 dana. Pa kakvo skijanje, meni je preselo sve. Vratim se ja sa skijanja, dođem... Nakon 7 dana. Nakon 7 dana, 8. dan, izdržala sam. Dođem 8. dan na sastanak, ja kažem, evo me, mislim, ostalo prostora, sad ja samo pričam, jel, u mojoj glavi je Eurovizija. Ja kažem, bilo ostalo prostora za neki razgovor? On kaže meni, ne znam na što misliš. Pa ja kažem, pa ono što ste me zvali. On kaže, ne, ne, u svetu, ništa. Jel imaš nešto mi kažeš? Ja kažem, pa nemam ništa. On kaže, važi, ajde, čujemo se. I onda mi je posle 2 nedelje od tada, samo mi je stigla poruka, Joco, vodiš Euroviziju. I onda dolazimo do Željka. I onda dolazimo do Željka. I naravno, ja sam bila srećna, presrećna i tako. Nisam znala, rekom, Bože, možda, šta ako me neko zeza? Šta ako to nije poruka od njega? Znaš da je bila varijanta ono da ti stigne poruka od nekoga, da to nije on? Uglavnom, dobila sam ja priliku da vodim Euroviziju i onda je bio veliki sastanak i sad se pričalo ko će da bude muškarac voditelj. I ja sam rekla, znate šta, direktor, ako ima pravde, to će biti Željko Joksimović. A ono, te molim vas, on mi uopšte nije simpatičan. E. Sve ostalo je... Legenda. Sve ostalo je legenda, da. Tako i vi ste koliko dugo već zajedno? 12 godina. 12 godina. Zvezdaško je postao zvezda italijanskog fudbala. Osvojio je sve što se osvojiti može, uključujući i Ligu šampiona. Dame i gospodo, Dejan Stanković. Kada neko 40 godina radi na vrhunskom nivou, kao što to ima radi u marketingu, očekuje samo najbolje od njega. Nemoj da odustaješ, nastavi samo tako, samo jako. Kada pitamo šta prvu, na šta prvo ljudi pomisle kad čuju za tvoje ime, mnogi kažu fudbalerčina, što je veoma veliki kompliment. I da li je to, malo pre smo govorili isto tako o tome koje je tvoj lični brend, koje ti obećanje daješ koje ćeš ispuniti? Da, kada mene neko vidi, kada me video na terenu i kada me vidi sada, mogu da garantujem energiju. Znači, to je ono 100% što će od mene dobiti kao brenda. Ako si me to pitao, kao brenda, energiju. I onda, to je 100%, onda polako možemo da se nadograđujemo. Šta je to što vuče tu energiju, zbog čega se crpi tolika energija, zbog čega je ja ulažem. Ne sigurno da bi nadomestio moje nedostatke. Ne, nego je to bio moj način od malena, rad i energija. I pošten odnos prema onome što radim. Znači, rad... Rad i poštenje se ipak isplate, je li tako? Ja mislim da da. Na duge staze radimo ovdje da bi sačekali možda kasnije. Ne može da se vidi svaki rad odmah istog trenutka. E, za to ti treba strpljenje. Treba ti iskustvo, treba ti strpljenje, jer taj rad ne može da se vidi sutra. To je jedan maraton bez kraja. Znači, ti moraš da ga trčiš i prolaziš kroz sve probleme koje jedan maratonac možda prođe, i fizičke, i psihičke, i sve, mora da ostaneš jak, jer na prosto taj put će doći rezultati tvog rada i tvog ulaganja, kako energije, tako i tvog karaktera isto. Znači, život nije liga, nije kup sistem, nego je liga, ali tako? Nema ispadne. Ovdje je liga takmičenja, dugačka jedna liga, gde te čekaju pobedi, porazi i što bi rekao Vujadin Boškov, ima i nerešeno. A kako se povratiti posle, recimo, katastrofalnog poraza? Pa pre svega, moraš da razmišljaš kada pobediš, da učiš na tome. Znači, pobedio sam, neću poleteti. Jer što visoko poletiš, udarac će kad padneš biti mnogo, mnogo bolniji. Tako da samim tim učiš i da u porazu ne potoneš puno. Sastavni deo igre, tu dolazi
ovo drugo što sam rekao, karakter, kako ćeš se ti izneti sa time? Ja sam u ovom poslu mlad. Tako reći, tek sam zakoračio. U trenerskom poslu. U trenerskom poslu, naravno. Mladi, tek sam zakoračio. Imam 20 i nešto godina fudbalskog iskustva na terenu, koji mi dosta sada znači, jer mogu da se prebacim, jer sam mlad, da kažemo, sveže ostavio fudbal, mogu da se prebacim i sa druge strane, da razmislim malo kao igrač i da se vratim opet kao trener. Mislim da mi to za sada pomaže. Naravno, da je ovo dugo, maraton bez kraja, moraš u svakom trenutku da budeš trezven i da znaš šta hoćeš, a pogotovo šta nećeš. Tvoja najveća dva uspeha u životu su karijera, znači imao si stvarno fantastičnu karijeru. I drugo, što ja isto smatram da je veoma bitno, da si ostao normalan. Jel postoji nešto još dodatno što ti smatraš da ti najveći uspeh u karijeri? Pa familija. Dobro, familija se stavljam i podrazumeva se. To što si ostao s nogama na zemlji, što bi rekli Italijani compiedi per terra, sa nogama na zemlji, mislim da je to jedan veliki kvalitet nekoga ako možeš, pored svega šta ti donosi fudbal, donosi ti tvoje razvijenje, razvijenje ličnosti, popularnost, donosi ti ogroman novac. Ako igraš na nivou na kome sam ja igrao i ako uspeš sebe da iskontrolišeš, da ne izletiš iz šina i da ostaneš onaj deki kakvog su te upoznali sa pravim ljudskim vrednostima, to je jedan od najvećih uspeha. A kako si uspevao to? To nije lako. Pa to je, ja mislim, edukacija. Edukacija, to iznosi se iz kuće. To je zahvalnost mojim roditeljima. Posle toga, naravno, odrastanje sa... Upoznavanje moje supruge, odrastanje zajedno sa njom. Sa 27 godina sam već imao troje dece, odgovornost velika. I onda se kompletiraš kao ličnost. Kroz sve te stanice se kompletiraš kao ličnost i zašto bi poleteo? Šta to može da mi donese sem negativnosti? Retki su takvi. Pa mislim da svako od nas to nosi u sebi. Ne znam zašto postoji kod nekoga taj klik. Pa zato što poveruje. Zato što poveruje da je tačno sve ovo što mu kliču. Tapšanje po ramenu, koliko god je lepo i koliko god se u tom momentu osjećaš kao dio, što bi rekli, kao Bog. Ostavlja modrice na ramenu. Ostavlja modrice i to može da te košta mnogo. To znamo svi. Da si sklon riziku, odakle to? Odakle što misliš, zbog čega to tako... Sklon riziku? Da. Da si sklon riziku u životu. Pa dobro, verovatno... Jel jesi? Pa ne. Nisi još? Možda gledaju ovo što sam došao u Crvenu zvezdu, pa kažu to ti je ozbiljan rizik. Došao, vratio se da živi u Srbiji. Pa da, došao sam da živim u Srbiji, uzao sam ozbiljan rizik. Crvena zvezda je ogroman klub, fenomenalan klub, nosi svoje rizike, dolazi sa imenom. Da li će uspeti, da li neće uspeti? Pitanje. Je li frka? Ponekad. Ponekad. Ali ona prava frka koju sam imao i dok sam igrao, ona frka pred velika dela. Frka koja te... drži budnim. Frka koja ti radi u tebi onaj adrenalin da doneseš pravu odluku. Ona frka da napraviš pravu stvar. Frka da motivišeš igrača kako treba. Da uklopiš sve u jednu celinu, jednu mašinu koja će funkcionisati fenomenalno. E ta frka. Pravi je gospar. Zavela ga je magija glume, a on je zavoleo publiku. Večiti je mladić za kojim uzdišu i bake, i majke, i čerke, i unuke. Dame i gospodo, Frano Lasić. Od razgovora očekujem da bude korektan, da bude duhovit, da bude interesantan i da se svidi publici, da. Ti znaš da smo mi radili za potrebe ove emisije neko istraživanje kako te ljudi vide, šta si ti njima i nikad nismo dobili više različitih odgovora kad smo pitali šta vam prvo na pamet padne kada čujete Frano Lasić. Neki kažu glumac, serije, filmovi, neki kažu dalmatinske klape, dalmatinska muzika. Neki zapevaju zagrljeni. Ili volim te budelom. Da, to je to. Neki kažu Dubrovčanin, dobar čovek. Neki kažu, ja pretpostavljam da su žene, dobro se drži, šarmantan,
Zgodan i lep. Gospodin svetskih razmera. A neki, pretpostavljam da su muškarci, kažu Olinja ili Švaler. Ne treba pljesak za ovo. Ovo ne treba pljesak, to ćemo izbrisati, je li tako? Gotovo. Ne, a šta si ti, kako ti sebe doživljaš? Dobar čovjek. Dobar čovjek? Da. Po zanimanju dobar čovjek. Dobar čovjek. Puno toga ima u meni. I ja sam i kreativan. Htio sam biti arhitekta, recimo. Arhitekta? Da. I što nisi? Pa, zakasnio sam na prijemni. Mislim, ali zato si studirao nešto što ti sigurno koristilo u životu, na primjer, mašinstvo, je li tako? Da, to sam diplomirao, ali nisam niti jedni dan radio. Tako da imam diplomu inženjera strojarstva, ali niti jedan radni dan u tome. Znači, ti si glumac inženjer. Glumac inženjer, da. Diplomirani. Diplomirani. A jesi ikad glumio inženjera u nekom filmu? Teško mi se sjetiti. Moguće da jesam. Puno je toga bilo. Mislim čak da jesam. Ne, glumio sam profesora, to da. A ti nikad nisi radio kao inženjer? Ne. A što si onda studirao to? Pa da imam diplomu. Pitam ja, pitam. Ali moram ti ispričati jednu anegdotu apropo Amerike, kad si me već povukao za jezik. Jedno jutro sam džogirao, znaš da jako je popularno bilo taj mali bubić gdje se snima onaj čuvena serija sa onim... Beverly Hills. Čuvari plaži. Čuvari plaži. I sad se ja po toj uputi pošao džogirat na ovaj mali bubić i padne ispred mene jedan frisbee, onaj, znaš što se baca. Ja vidim dva neka starija gospodina igraju frisbee, padne frisbee ispred mene, uzmem taj frisbee, donesem, ja kaže, here you are, izvolite. On kaže, hvala. Imate čudan akcent, otkuda ste vi? Ja kažem, iz Jugoslavije. A kaže, iz Jugoslavije. Joj, molim vas, dođite sa mnom u kuću. I sad kuća je odmah tu pored plaže. Ja uđem unutra i on pođe u dnevnu sobu. Ima neki šank tamo i nešto kopa. Šta vadi? Okruglu onu flašu šljivovice. A kaže, ja, znate, ja sam imao jednu najveću ljubav iz Novog Sada. Ne zna ja ko je čovjek, međutim, on se toliko oduševio što se ja iz Jugoslavije, kaže, joj, znate što, ja ću večeras napraviti jednu večeru, pozvat ću svoje prijatelje i vi obavezno, ja ću vam sad dati šofera, on će vas odvesti gdje treba i vi ćete napraviti ono čuveno jelo vaše ćevapčiće, ne. Sad u to vrijeme, naravno, nema mobitela, nema telefona, ne mogu, razlika je u vremenu, ne mogu zvati svoje na telefon. A iskupi su razgovori, ne zna kako se radi ćevapčić. Zna da ima nešto, tri vrste mesa i tako dalje. U svakom slučaju, da ne duljim, pođem, kupim meso, napravim večeru. Ćevapčići su na stolu, veliko društvo, svijeće na stolu. Ovaj gospodin sjedi na vrhu stola, ja sjedim do njega i svi kao... kao što je tipično za Amerikance, oh, how nice, kako divno i tako dalje. Ovo je me lupka ispod stola, nogom kaže, ovo su najgori ćevapčići koje se je u životu. No, što sam ja pogriješio, naravno, ja sam stavio te tri vrste mesa, a onda sam ih stavio u brašno i stavio u tavu, ispekao. Što se ne radi nikad. I naravno učenje, dakle, nikad ne radi tako kao što misliš da treba, nego trebaš, sad imaš preko interneta, trebaš nekoga pitat kako se to radi. Anyway, u svakom slučaju, on meni dade vizikratu, ja i dalje ne znam ko je čovjek. I nakon par dana, idem se javiti u Burbanku, u studiju. Ja vidim studiju, opa, dođem tamo i ovaj... jedna tajnica, druga tajnica, treća tajnica, konačno dođem kod čovjeka, čovjek za velikim stolom sjedi, kaže, ovo, drago mi da ste došli i tako dalje. Ja kažem, pa vi se bavite filmom? On govori, da, ja se bavim filmom. E, znate vi što sam ja radio? Ja kažem, ne znam. I sad piše njegovo ime tu, meni tog trenutka ne znači ništa. A on kaže, pa ja sam radio prvu koprodukciju u Jugoslaviji, Duge brodove, zove se Paul Maslanski. A nakon toga je radio Policijsku akademiju 1, 2, 3, 4, 5 i tako dalje. Ja sad kao mladi nadobudni filmađer, ja kažem njemu, možete vi meni dati jedan savjet? Kako se može napraviti dobar film koji donosi novac? Good money maker movie. A on govori, samo su tri stvari važne koje sam zapamtio za cijeli život.
dobar scenarij, dobar scenarij, dobar scenarij. Vraća mi se jedna anegdota. Išao sam u gimnaziju, u treći razred gimnaziju u Dubrovniku. I prvi put u životu sam pao na dva mjeseca, se to zvalo. Popravni? Na popravni iz filozofije. Naravno, moji su bili šokirani. I sad nisam znao šta ću. Biflao sam to, učio sam cijelo ljeto da se pripremim da položim. I u ponedjeljak sam trebao imati ispit kod gospođe profesor. Mi smo u to vrijeme zvali, umjesto svudje su zvali drugarice i drugovi, drug, taj, drugarica, taj. Jedno u Dubrovniku, ja mislim, je ostalo da smo zvali gospođa ili gospođa i gospar. Dakle, tako je ostalo samo za profesora u školi. I sad ja u ponedjeljak trebam ići na ispit, ne znam šta će biti. I ja si mislim, ma ne znam, ideja, nedjelja je bila, ideja kod gospođe profesor, da ja pitam šta ja tu trebam raditi, je to pismen ili se ja trebam dignuti, je se trebam nakloniti. Ja sam naučio, ali ne znam, nikad nisam padao i ne znam šta je. Kupim cvijeće, pođem na vrat, ona ima neku baštu, ja kucam, otvara joj sin. Pa kaže, o, Lasiću, što si ti odošao? Ja kažem, pa došao sam gospođu profesor vidjeti. I sad zove ovog. Mama, dođi ovdje, Lasić na vratima, dođi ovdje. Sad on ode, ja čekam s tim cvijećem, čekam. Prođe 10 minuta i gospođa dolazi, kaže. Ja kažem, dobar dan, gospođo, i sad već hoću dati cvijeće. Ona kaže, Lasiću, koji je danas dan? Ja govorim, nedjelja, gospođa. A koliko je sati? Ja kažem, ne znam, gospođo, oko jedan sat. Imaš ti roditelje? Ja govorim, imam roditelje. Pa gdje su ti roditelji? Pa kod kuće su. A šta radi kod kuće? Pa ne znam, gospođo, šta radi. Ja mislim da gledaju Dugo toplo ljeto. I ja gledam Dugo toplo ljeto i puf, ovako vrata. I ja ostanem. Ja ostanem s onim cvijeće, stavim ga u baštu, odem, dođem drugi dan na ispite, ona me sruši na godinu. Lasić, ja se dignem, ona kaže, pao si. I ja izgubim godinu. Nakon toga prođe puno godina, ja sam već snimao puno filmova, šećem ja po Stradunu i vidim gospođu tamo s druge strane i ništa, ja idem. Ona kaže, jao, Frano, pa ja sam znala od uvijek, ti si moj idol, da ćeš ti uspjeti u životu. Ja kažem, znate vi, gospođu, da ste vi mene srušili na godinu? A kaže ona, ne znam. Ko zna šta bi bilo da si prošao? Pa ne, grdo je izgubiti generaciju, znaš. Zato sad uvijek imam ono godišnjica mature, onda slavim sa jednom ovom generacijom i sa drugom generacijom. Rođen kao Dobrivoje Tanasijević. Od uvijek je volao fudbal, lepe žene, dobar život i sanjao da će osvojiti Hollywood. Bavio se glumom i filmskom produkcijom. Postoje poznat po restoranu koji su dolazili hollywoodski glumci. Dame i gospodo, Dan Tana. Očekujem da uživamo, da se našalimo. Pametan čovjek, svetski čovjek, napravio pare, uvažen u prestonici sveta filma, Hollywooda, znao je lepe žene, imao pare i čovjek dođe u Srbiju. Je li on normalan? Slušajte, uvek nešto vuče odakle si poniko. Ja... Kad sam otišao odavde, nikad nisam rekao da neću da se vratim. Ali ja mogu da kažem, prodao sam taj restoran pre 10 godina. Sad imam 84, idem na 85. godinu. Posljednjih 10 godina provodim najviše vremena u Srbiji i mogu da kažem da mi je to najdivniji 10 godina mog života. I nije loše, znate, otići odavde, a treba se vratiti. Ja predlažem svim mojim prijateljima, specijalno penzionerima, i nemoj da se sekirate što naša mladi odlaze odavde. Neka idu. Važno je da oni sad mogu da se vrate. Ja kad sam otišao, ja nisam mogao da se vratim. Ja sam pobegao, jel da? A sad može svako. Vratit će se oni. Nije tamo lako, znate. Ne uspe svak tamo. Ima mnogi njih koji bi mnogo bolje živjeli da su ostali ovde, nego što žive sad tamo. Ali ima neke koji sramota da se vrate.
Šta je tebe nateralo da odeš iz Srbije, odnosno iz tadašnje Jugoslavije? Mene je nateralo da odem. Ja nisam imao planirao da odem. Otišao sam sa juniorima Beogradske reprezentacije u Brisel. Odigrali smo dve utakmice i tamo je bila neka žurka. Ja sam počeo da plešem tango. Onda smo imali komesare koji su putovali s nama i kad je on video da ja plešem tango, rekao je, gde si naučio taj buržoa ples? Ja nisam znao da je tango buržoa ples. E, kaže, pričat ćemo mi kad se vratimo u Jugoslaviju, a ti iz nje više nećeš izaći. Tako da mi je pretio. Međutim, bilo je par igrača koji su bili spremni da pobegnu. Kaže, ajde ti s nama. Pridružio sam se s njima i hvala Bogu. Ostala istorija. Dobro smo prošli. Moram da ti kažem jednu stvar. Kad sam došao u Ameriku prvi 5-6 meseci, posle jednog godina dana upoznao sam Karl Moldena, ali sam već bio u školi, dramskoj školi. I tu je bio Humphrey Bogart, Edward J. Robinson, bili su svi u Warner Brothers studio, snimali su neki film. I Karl je rekao njima, evo, ovo je Srbin, Jugosloven. On je rekao Srbin, u stvari. Ja kažem, Karl, ne Srbin, Jugosloven. A on kaže, meni Karl, čekaj. Šta si ti? Rekao, ja sam Jugosloven. A on kaže, slušaj, mladiću, je li tvoj tata slavi slavu? Rekao, pa mi imamo slavu, ali tamo je zabranjeno da se slavi. Koja? Kaže, Sveti Luka. Pa ti si Srbin, idiote. 50 godina našeg druženja, ja sam bio Jugosloven, Karl je bio Srbin, a rođen je u Americi. I kad se raspravlja Jugoslavija, on meni kaže, Dentana, šta si ti sad? A ja kažem, Srbin. A, vidiš, kaže, ja sam znao, Srbin će biti uvek Srbin, a Jugoslavije drugo ne zaboravi. Ali isto jedna stvar, kad sam upoznao, ništa je važna. Edward J. Robinson, koji je bio poznati glumac u to vreme, kaže, a Karl mi prevodi, pošto ja nisam govorio engleski, govorio sam engleski, ne tako dobro, kaže, došao si u najbolju zemlju na svetu. Zašto? Kaže, pošto ova zemlja nikad neće imati katolika predsednika, ova zemlja nikad neće imati crnca predsednika i ova zemlja nikad imati ženu predsednicu. Kad je umiro pre 7 godina, kaže meni, Den, imali smo Kennedy-a, katolika, imamo sad Obamu. A kaže, ja odem gore, kazat ću im da su te folirali. A kad ti dođeš, sigurno bit će i žena predsednica Amerike. Ti imaš praktično tri različite karijere. Fudbaler, filmadžija, ugostitelj. Koje su razlike između tri ličnosti, jer ti si bio jedno i drugo i treće? Koje su dominantne osobine trebale da budu za fudbalera, za ugostitelja i za filmadžiju? Well, u fudbalu zavisiš od trenera, zavisiš od menadžmenta. To znači ti si jedan član, ti si radnik tu, jel da? I moraš da poštuješ njihova pravila i njihove uslove. Kad sam bio restaurater, ja sam bio svoj čovek i zato sam tu možda najbolje uspeo. Radi toga što sam imao svoj način kako sam vodio to mesto, taj restoran. U filmu isto zavisiš i od scenarija i od režisera i te dve strane. To znači, najbolje je kada imaš potpunu kontrolu da radiš nešto ako znaš kako da radiš. Ja mislim da je onda isto jedna od karakteristika je tako ljudi, kad pitamo koja je tvoja najjača osobina, oni skoro polovina smatra da si ti strašno snalažljiv. Je to tačno? Ja mislim da sam imao sreću i mogu da se zahvalim najviše mojoj majci, koja me više školava nego jedna škola, a isto mogu da se zahvalim Crvenoj zvezdi, pošto kao klinac tamo gde sam proveo 3-4 godine u Zvezdi, naučio sam da delim stvari, da budem deo jednog tima. U fudbalu možeš puno da naučiš. A to su bila druga vremena. Mi smo igrali fudbal za ljubav. Mi bi plaćali da igramo fudbal. Situacija se menja, vreme se menja. I treba se uvek sarađivati sa vremenom u kojem si. Ja kad sam igrao futbol, sirotinja je igrala futbol,
a ljudi koji su malo imućniji kupovali su karte. Danas bogataši igraju futbol, a sirotinja kupuje karte. Malo se promenilo. A koji tebi bio najveći uzor u futbolu? U futbolu? Ja sam sanjao da budem Rajko Mitić. I mogu da kažem, u futbolu sam se ponašao da kopiram njega i to je bio jedan od svih futbolera koje sam upoznao na planeti Zemaljskoj. Ja mislim da je Rajko Mitić bio jedna svetska zvezda, a ne samo srpska zvezda. Jesi uspio da ga iskopiraš? Nisam uspio kao futbaler, ali sam uspio kao čovjek. Sticajem okolnosti, ti si jedan od poslednjih ljudi koji je vidio Marilyn Monroe živi, je li tako? Nekoliko dana prije njegove smrti. Ne, ja sam znam. Ja sam upoznao Marilyn Monroe kad sam došao u Hollywood, kad je bila udata za Joe DiMaggio. U stvari, razvedena od njega. Onda kad je imala jednu aferu sa Frank Sinatrom, ja sam bio blizu Frank Sinatre familije. Ja sam izveo Frank Sinatrinu čerku kad je imala 16 godina Nancy. Na njen rođendan, pošto se posvađala sa svojim dečkom, a njena mama, ja sam imao 22 godine, zamorila da je ja izvedem na večeru. Ja sam izveo na večeru i Frank Sinatra, koji je bio razveden od žene i dece, je čuo to i zvao ovog gazdu restorana gde sam bio i kaže, napiši jednu cedulju, ako ga ikad vidim sa mojom čerkom, poslaću ga nazad u Jugoslaviju. Marilyn sam vidio u restoranu koji se zvao La Scala u Beverly Hillsu. Ja sam bio prijatelj, jedno vreme sam se zabavio sa jednom njenom prijateljicom koja se zvala Carmen Phillips. One su bile veoma blizu jedna drugoj. Desio sam da sam ušao u taj restoran i seo na bar i Marilyn je sedela sama za stolom, poručila neke fetučine Alfredo. I mene bar me kaže, jedno Marilyn je tamo, znajući da sam ja znao Marilyn, ja sam se okrenuo samo kada i ona me pozvala da sednem s njom. Seo sam i zamolila me da poručim još jednu porciju fetučinija, pošto je bila gladna. Ja kažem, Marilyn, to je najgore za tebe. Fetučini, to je radi težine. Kaže, ja hoću fetučine. Molim te, poruči još jednu porciju. Ja sam poručio porciju, ona pojela pola. I posle tri dana je, nažalost, ona je bila duboko nesrećna, je li tako? Pa ja mislim da je ona bila jedna divna osoba, jedna mirna osoba. Vi nikad ne bi mislili da je to Marilyn Monroe kad ste s njom u društvu. Međutim, ona ženitba sa onom piscom, Arthur Miller. Arthur Millerom, on je nju kritikovao, on je zvao da je nekulturna, on je nju ponizio. Ja mislim da je to njoj bila najveća tragedija u životu. I od koje nije mogla da se oporavi? Pa on je bio intelektualac, on je bio književnik. Ona nije bila toliko školovana. Ona je bila talentovana, nju je kamera volila strašno. I ona je bila jedan dobar čovjek. Jedan dobar čovjek i tragedija da je ona završila kako je završila. Ali ona je imala isto jedno veoma siromašno detinjstvo. Pravi hitove sebi i drugima. Mnoge pevače učinio je slavnim njegov magazin. Ima talenta da otkrije talente. Talentovan je i da sluša prvu jedinu ženu Vjekoslava. Dame i gospodo, Tonči Kukuljić. Od ovog razgovora i od Ivana očekujem da napokon otkrijemo smisao u besmislu. Ljudi, kad pitamo šta vam prvo pade na pamet kada je Tonči Kukuljić u pitanju, je magazin. Niko nije govorio o šundu, niko nije govorio o tome, nego su svi, većina je govorila o pozitivnim emocijama kojih vežu za detinjstvo i za pesme koje si ti stvarao u magazinu. Znaš o čemu se radi? Trebali ste pitati mlađe. Mlađi gotovo da nemaju pojma. Ja kad sam radio jedno takvo istraživanje za koncert u Beogradu, koga da dovedem za gošću, mislio sam dovesti Ljilju Nikolovsku. Oni su mislili da je magazin Rozga. Dakle, 7 pjevačica se promijenilo. Sadašnja pjevačica je već 10 godina u magazinu. Znači, ona je došla kao djevojca od 22, 23, sad ima 33, a muški su još i 10 godina stariji od mene, oni su 70. I sad normalno da tu se rađa jedna diskrepancija. Problem je kad imaš
grupu sa pjevačicom. To je uvijek taj problem. Nakon nekog vremena ona biološki mora postati majka. Zapravo što si uradio tih par godina, 5, 6, 7, 8, uradio si. Tad dolazi nova pjevačica. Pazi, nova pjevačica je odmah 7, 8 godina mlađa od ove koja je sada tu. A mi smo svi 7, 8 godina još ta stariji. I samo se taj gap povećava. I onda to je teško zadržati vjerodostojnost. Svaki put sa mladom osobom ti se moraš približiti mladoj publici. Ali u njenoj pratnji su sve stariji i stariji muškarci. I onda tu počinje taj jedan disbalans. Kad imaš muškarca, to je u jednu ruku nepravedno, ali je činjenica. Postoje izlik, evo sad u posljednje vrijeme nije problem da žena ima 50 godina i da je na bini, da je još seksi, da je aktuelna i da može pratiti trendove. Ali još prije 15-20 godina nije bila takva situacija. Tako da, mlađa generacija, kad im kažeš Huđić, Madre, Badeša, vezat će me za to. Pogotovo djeca do 7, 8 ili 10 godina. Evo, sad upravo ću reklamirati, proslaviti 50 godina jednog proizvoda koji je do sad bio namijenjen samo djeci. I ja ću ga reklamirati uskoro kad izađe, će se vidjeti, pa tako neću previše o tome. To je proizvod kojega svi znate i to je zaista brend koji se vezao uz ono što ti kažeš, brend kao mene. Ali je prvenstveno namijenjen djeci. Bilo bi logičnije da možda neko drugi mlađi to radi, ali ovo što ti kažem, kažem ti u tom smjeru da dica vole to što ja sad radim. Većina tvojih pesama imaju dosta jak taj dalmatinski šmek. Kako to uspeva u Srbiji, kada Srbija ipak ima ono malo upravo drugi zato ritam? Je upravo iz istog razloga zašto to što sad pokazuješ, vikendom je pun Zagreb. Dakle, stop. Dakle, znači, svi dižu ramena. Znaš ono, svakom ono što mu fali. Svako. Šta, vama fali malo gimnastike? Pa kažem ti. A nama malo... Ne znam, jeste li primijetili da Zagrepčani u posljednjih godinu dana slabije dolaze u Beograd zato što se sve tamo sad odvija. Se tamo presela cijela muzička scena sa splavova i sve skupa, sve tamo. Ali nema... Dakle, vikendom u 7 klubova, svih top 7 klubova, samo to. Bez toga nema posjete. Nema posjete. Ne mogu vam uopće to objasniti kako to dole funkcionira u Zagrebu. A zato magazin ovdje, pesme magazina, tvoje pesme vikendom se ovdje slušaju. Onda da, Hrvati koji dolaze iz Zagreba ovdje slušaju tebe, a Hrvati koji ostaju u Zagrebu... Pa zato sad stoje doma i onda zovu ono, muzičari iz Beograda da dođu tamo da ne bi slušali ovdje. Dođu ovdje pa moraju slušati, šta to, magazin. To u Hrvatskoj nazivaju cajke, je li tako? Da. Jesi ti razmišljao o tome da napiši neku cajku? Sa dalmatinskim šmekom. Pa napravio sam ih ja dosta, moj cijeli život je cajke. Zapravo, a dobro, to su hrvatske ja cajke, uvijek... da napiši srpsku cajku. Radio sam i to. Kao na primjer? Radio sam za Viki Miljković, mislim cajka. Kao mislim ono što, narodnjak. Narodnjak. Radio sam prije za Zoricu Marković, ne znam, za Halida Muslimovića, ali nisam puno... Nisi uspio tu? Ne, nije stvar da nisam uspio, nego jednostavno mislim da se treba držati onoga što ti radiš bolje od drugih. I zašto bi ja sad radio nešto što neko drugi radi bolje od mene? Ta proračunatost ne ide toliko sa drugom jednom osobinom koja je, vrlo često se pojavljaju kod tebe kako ljudi ocenjuju. To je ta intuicija koju ti očito da imaš. Da li je tačno da si ti ovu Rozgu uzeo u bend bez da si čuo kako peva? Da. I šta je tu presudilo? Ime. Je tu bitan glas ili stas? Ime. Ime. Nisam niti znao kako izgleda. Ništa nisam znao. Možda ja da tako počnem da... Ništa nisam znao, samo sam znao da je to ta. A kako? Probao sam i 6-7 prije toga. Zašto mi je ime zazvučalo... Rozga. Ime mi je zazvučalo... Moćno. Jedno od pravila u marketingu kad daješ ime nekome šta hoće da bude brend, što više je slova R. Može, to je i zvučnost. I kako je taj bio prvi susret kad si ti rekao Rozga?
Ne, be, najinteresantnije je bilo, jer je zvala je njena mama. Tad su bili još ono fiksni telefoni. I javila se Vjekoslava i ona je rekla, jo, ja bi ako mogu dala kazetu i tako dalje. Imam, i Vjekoslava je rekla, dobro, pa evo, mi vam stojimo tu i tu, znamo, evo, pa ja ću donijeti kazetu. I ja sam došao iz kancelarije i kaže, evo, jedna ti je mama, mala se zove Jelena Rozga, donijela to, pa možeš nju poći. Rekao, ne moram slušati, uopće znam da je to to. I stavili smo kazetu u kastofon. I čuo sam glas, ono, umro sam od smijeha, rekao tako. Ono te... A još ne znamo kako izgleda. Kaže, pa li ti ostavila sliku? Joj, nije. Jel ti ostavila broj? Pa evo, tu je broj. Smo zvali, poslali sam šofera, donijeli su sliku i onda sam se tek ono nasmio, rekao, okej. I tako je počela ta karijera. Nic sam je čuo, nic sam je vidio. Sve čega se uhvati, pretvara u zlato. Od bendova, preko humorističkih trupa do igranih serija, filmova i knjiga. Najviše voli fudbal, ali kako kaže, još nije zabio gol karijere. Dame i gospodo, Nele Karajlić. Ako ljudska misao leti brzinom svjetlosti, što je moguće, Ivanova misao je dva puta brža. Šta očekujem od razgovora? Pare. Koja je po tebi, recimo, pesma iza koje ti misliš tog perioda zabranjenog pušenja, za koje apsolutno stojiš, ono, to je tvoja pesma? Ili si bos, ili si hađija. To je nešto što je sublimirano u cijeloj... I u muzici i u tekstu. Naročito u onom stihu koji kaže, ali ja ne vjerujem nikome. To je onako bio kredo čitave jedne naše generacije. Desilo mi se da po 5-6 godina uopšte ne slušam zabranjeno pušenje. Čak kad sjednem negdje u nekom kafiću, bude mi zlo kad mene radi onaj DJ pusti zabranjeno pušenje. Onda onako elegantno i neupadljivo pokušavam da mu objasnim da bi najbolje bilo da ostane na toj jednoj pjesmi. Ali sam se, ne znam kad je to bilo, prije 10 godina vraćao kući s puta i stao na benzinsku pumpu. I u tom trenutku na radiju je krenulo Ili si bos, ili si hađija. I onda sam parkirao automobil prije pumpe, odvrnuo do daske i čekao da završi pjesma da dođem do ovoga, do pumpe da se napuni. Ovaj pumpađe me provalio i mogu mi šta je pomislio. Kaže, ovaj narcisoidni papak sluša sam sebe. Blam! Ali ja moram jedno pitanje vezano za tu pesmu. Nikad nisam znao da li se Boss odnosi na brand Boss ili da nemaš cipele. Te, da nemaš cipele. A da nemaš cipele, dobro. To je bila, jel, to je klasični sarajevski sleng. Ta rečenica Ili si Boss ili si hađija je sinonim za nešto što se kaže ili pukovnik ili pokojnik. S tim što su obe te riječi dobile potpuno drugo značenje. Bos je onaj koji nema cipele, odnosno onaj koji je ostao bez ičega. A hađija je onaj koji, jeli, po tim osnovnim zakonima Kurana, ode na hađ, odnosno u Meku. I on je onaj koji se vrati iz Meke, on je hađija. Ali je u sarajevskom slengu dobio drugo značenje, neko ko je bogat, neko ko ima. Uspešan. Koji je uspešan, bolja riječ. Sada, sa ove tačke gledište, šta si? Jesi bos ili si hađija? Pa, zavisi... Polu hađija. Zavisi od dana. Nekad, kad se sjetim šta sam sve uradio, onda sam hađija. Ali kad se sjetim šta sam sve mogao da uradim, onda sam bos. Čovjek je uglavnom žrtva vlastite ambicije. Ili što bi veliki teoretičar i mislilac fudbalske igre Miljan Miljanić rekao, nivo aspiracija. Ako imaš visok nivo aspiracija, život ti je uzbudljiviji, ali redovno završava nesretno. A ako ti je nivo aspiracija nizak, život ti neće biti toliko uzbudljiv, ali ti možda i negde naletiš na sreću. A neko ko nađe balans
između toga. Dva, on bi trebalo da bude najsretniji čovjek na svijetu, ali ja takvog još uvijek nisam vidio. Čak ni među monasima. Do sada je zabranjena kod tebe. Ja, apsolutno. Stvarima. E sada, ta dosada može da se ubija na različite načine. Vrlo je interesantno i bitno napraviti neku provokaciju, pogotovo da bude zapažen. Ti si, meni se čini, baš ono doktorirao na provokacije. Znači, doktor provokator. Počevši od maršala pa dalje. Kako je maršal, kad je crko maršal, za neke, da li, ne znam da li uopšte postoji neko ko nije čuo za tu priču, kako je to ta priča nastala? Je to smisleno ili je slučajno? Pa ona je nastala kao neka vrsta reakcije tadašnjeg establishmenta na neobičajno veliku popularnost benda koji nije bio predviđen da puni dvorane. Zabranjeno puštenje je bio garažni bend i sve ono o čemu smo mi pjevali, uključujući Krečo Hakija, presudila mu, čak je trebalo da se završi u garaži. Ali je ta 84. godina odjednom nas izbacila u orbitu, konkretno ta pjesma, i naravno to Plistana Adrealista koja se vrlo brzo, zahvaljujući mojoj energiji, vezala za zabranjeno pušenje. Jedna moja, kako da kažem, neopreznost je rezultirala strahovitom reakcijom, ali ta reakcija nije bila naravno slučajna. Ona je bila dobro organizovana od strane te, uslovno rečeno, političke oligarhije. Da li sam ja to rekao ili nisam rekao, ja to nikad nisam znao, pravo da ti kažem. Uopšte se ne sjećam. Ja znam samo da su svi oni advokati koje je otac zvao u slučaju da mi treba braniti, rekli samo nemoj priznat. Ne priznat. I onda sam ne priznaješ i dalje. Da, i ja sam to naučio tako dok čak je ta moja rečenica, nisam je čak priznao ni u vrijeme kada je moja rečenica postala politički program mnogih partija. Jel? Crko Maršal je politički program mnogih partija i čak i dan danas. Jeste. Ali čak ni tad neću da priznam. Jer nisam siguran da li te partije rade za Maršala ili protiv njega. I će se Maršal vratiti. A druga stvar koja je kod tih incidenata bila karakteristična, neko neobuzdane energije, kakav sam bio ja i kakav je bio inače bend Zabranjeno pušenje, nije se mogao nikad kontrolisati. I nikad niko nije mogao da nam kaže jasno koja su nama ograničenja. Ta ograničenja su pokušana da budu nacrtana oko nas, ali uvijek smo ih preskakali. Tako da sa te tačke gledišta, naročito po pitanju slobodne misli, to nas niko nije mogao naučiti kako da mislimo po njihovom sistemu. Ajde sad ovako sa sadašnjom mudrošću. Šta bi mogao da kažeš Nele, tu klincu, 10 godina ima? Nele, u životu radi to, nemoj to da radiš. Ne ono šta bi sad promenio, da je to je pase, nego šta bi ti dao, koji savjet osobi kao što je bio, kao što si bio ti? Ja jako dobro poznavao tog Neleta koji bi sad imao 17 godina, ja bi mu rekao samo jednu jedinu rečenicu. Šta god da ti kažem, neš mi vjerovat. Evo, ja sam ti poveren. Smo poverovali Neletu sve što je rekao. Bravo. Hvala, to je bilo sve.